Ako su izbori izlazili, znači da nisu mesto za glas većine. Ne može da promeni ništa. Info udar. Zovem se Stošić Miloš, student sam ruske književnosti i radnik kao kolporter. Mislim da bi trebali da izađemo na ove izbore, jer i u startu smo dosta oštećeni promenom ustava i svega što se desilo kod nas. Tako da možda ne bi trebali pustiti da to prođe bez nekog našeg bunta ili bez nekog našeg odgovora koji bi mogao da usledi. Mislim, ako izađemo, da sama ta promena u nama nastaje, ali dajemo neki bunt, neki otpor tome što nismo do sad radili. Znači, uvek smo puštali ili da dođe neki novi, ili da dođe neki mesija koji će da nas spasi ili bilo šta. Znači, stvari u nama. Znači, mi treba da se izborimo za to što želimo. Ako smo već uplašeni u sebi, dovoljno možemo tajno da izađemo na to tajno glasanje, zaokružimo za koga mislimo ko će stati tome na kraj i barem neku promenu u nama napraviti, ako ne možemo već neku opštu promenu napraviti, ali doći će posle toga ta promena. Ako su izbori izlazili, znači da nisu mesto za glas većine. Jedan glas ne može da promeni ništa. Info udar.